kako si ti svog momka upoznala? Je to svoji online ili je to bilo uživo? Mi se zapravo znamo ceo život, znamo se od malena, družili smo se ranije i ja sam se zaposlila u jednoj firmi u kojoj on isto radio i tako na poslu smo se skontali i krenuli smo da idemo na piće zajedno i to. Tako da to je preraslo u veliku ljubav i evo, baš smo ono, u srećnoj vezi i dugo smo zajedno, tako da ono, ok mi, super mi je sa njim.